pišem ovaj, glavnom romane, ali već drugu godinu učestvujem na, na konkursu za kratku priču u Pirotu. I opet sam dobio nagradu, ali svakako, hoću da, da se zahvalim organizatorima koji imaju, da kažem, jedinstven konkurs što tiče kratke priče u regionu, da kažem. A inače, moje, moje štivo, što se tiče romane, što se tiče priče, uglavnom o odnosima između muškarca i žene, o nekoj toj ljubavnoj priči između dvoje ljudi. Da, brdo je praktično tako neko priča o tome. Prošle godine sam ušao u prvih 15, bio sam u zbirci, a ovog puta sam dobio nagradu, ali kako sam uspio da pogledam u zbirku, da bacim bombu, jedno su sve priče dobre, tako da je ovo verovatno neki, neka mogućnost žirija da otprilike tri priče nagradi, ali sve priče su vidim.